E pa ako je nešto obeležilo ovu našu emisiju, to su pre svega sjajni gosti, naravno i sjajna muzika koja se pevala, ali i jedna rubrika koja se zove Zvuci prošlosti. Kada vidite ovo zvono, vi sada više znate na šta mislite, mislite na naš kviz. Gde nama zadaju ljudi iz produkcije i pokušavaju da nam nađu pesme koje mi ne znamo. Do sada su u celoj ovoj prethodnoj sezoni, ovoj godini, jednu pesmu našli i to je bila moja krivica i vrlo je, priznajem. Ali, s druge strane, ništa to ne bi bilo tako lepo da sa nama nije naš dragi gost, domaćin u ovoj emisiji, Mikica Gačić. Mikice, pa to evo, dobro mi je došao, druže, i za kraj ove godine. Bolje vas naš, hvala. Kaži mi ovako, evo, jesi ti zadovoljan? Sada imamo već negde otprilike i prve reakcije, vidimo šta smo uradili za sada u ovoj sezoni. Kako se tebi čini ovo sve? Kako nisam i zadovoljan, prezadovoljan. Kako je ova, u stvari, rubrika obeležila ovu emisiju, tako ja mislim i ova emisija obeležila ovu godinu. Jo, što to lepo kad čujem. Ja se nadam da je tako. Mi stvarno sve ovde, kao što znaš, radimo da naši gledaoci budu zadovoljni, da im malo, da ih povedemo na put nostalgije, neku kvalitetniju muziku da im donesemo. Ipak je to poenta zapravo. Cela naša misija ovde je jedna dobra muzika. Kad smo kod dobre muzike, dakle, Miroslave, to ide ovako. Znači, zazvoni se novo zvono, naš točak se zavrti i mi... Bravo! Bravo! Da vidimo šta će nam ispasti. Jedan lepi, tradicional, oj, livado, rosna trava, jel može? Aha, može. Oj, livado, rosna travo, ja vore, ko po tebi čuva stado, zlato moje. Ko po tebi čuva stado, zlato moje. Bravo, hvala, lepa, bravo, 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 bravo. I nastavljamo i dalje, dobro nam ide ovde i ova cela sezona je takva, dobro nam ide. Da li ćemo uspeti da zadržimo taj procenat šuta? Samo da vidimo za mene. Ja se unapred izvinjavam ovom čoveku što ću ja sada ovo da pevam, jer znam ja odlično šta on misli i kako on sluša muziku, ali to je zadatak i to mora da se ispoštuje. Šaban Šaulić zbog neverstva jedne žene, ja ću to da probam kako znam i umem. Jao, ajmo što pre da se zaboravi ovo. Ajmo, Miroslave. Bravo, da vidimo sada. Bogi, ajmo, konačno profesionalci, dobro smo se zvijama. Nema mnogo da budeš skroman. Uf, isto, sjajan. Malo pre smo ga spominjali. Dobrivo je Topalović, ej Damije. Pa, stvarno, Bogi, meni drago, pesmetina. Lepi, ajmo, pesama, ajmo drugari, lepo, smije za ovo. Thank you.
nosi gaziš bosa, da ti gledam bela bedra i milujem topla njedra. Ej, da mi je, da kraj mene večno stojiš, rujni vinom da me pojiš, da si moja cvjetna bašta, moja ljubav, moja maša. Ej, da mi je. Hvala lepo. Aha, živeli u to ime. Živeli. Šta li su mi sad spremili? Ja, ovo su prazne ponekad ume da bude, ali ja se borim, ne predajem se nikak. Uf! Sjajna jedna pesma, Grešnica. E, to je šlag na tortu. Jel' tako? Ajmo. Prohujali k noći, spavala si na grudima mojim. O, zašto sad drugoga ljubiš, kad voleo sam tebe više nego sebe. Nisi rekla mi poslednje s Bogom, tužna beše moja ljubav s tobom. Padaju mi bolne suze s lica, ja te volim, a ti si grešnica. Nisi rekla ni poslednje s Bogom, tužna beše moja ljubav s tobom. Padaju mi bolne suze s lica, ja te volim, a ti si grešnica. Sjajno. Sjajno. Ovako da sjajno, nastavimo i u sljedećoj godini. Samo da nam da Bog dobrog zdravlja u sljedećoj godini i još ovako lepih emisija, ovako lepih gosti. Mikice, tebi hvala. Ti i ja se vidimo i u specijalnoj božićnoj emisiji. To ćemo malo, ćemo se isto družiti hvala sa našim gledaocima. A sada slušamo jednu isto sjajnu pesmu. Možemo vas dvojicu malo zajedno i da vidimo kako na sceni. Kako ne? Ajmo da čujemo pesmu.